Okej, okay, dobro. Jesam dobra riba? Vrhunska, ja i tebe, mačko. A, pitaš za ovo? Aha, da, izvini, ja sam mislio pričam o tebi. Pa onako, simpatična si. Aha, znači nisam baš neka riba, ali sam simpa. Tako, da. Vesna Petrović. Bravo, ljubavi, kako si inteligentna. Bravo, odmah si pogodila. Zato si mi u želji. Aj, sad je. A ti? Dobro. Jesam muško? Ne. Ne? Ne. Pa šta sam onda? Žensko? Smešan si. Žensko? Ajde. Čekaj da imam žensko. Da. Koju imam zgradu još? Imam dobre noge? Odlično. Sise? Najbolje. Sam lep? Lepa. Prelepa. Aha. Pa zna. Čekaj, sam ono iz fazona kao hoću da se svi okreću za mnom. Pa da. Pa znam ko je, ljubav. Pa jesam. Sara. Sram te, bilo! Šta je? Šta je bilo? Tina. Ko je Tina? Ljubinka! Ej, Ljubinka, mašalio sam se, ej! Od početka sam znao da si ti, ljubavi, ma ja te namjerno zezam malo, ej! Ljubavi! Nemoj da mi bacaš stvari slučajno! Čuješ? Vidi! Ej! Ej! Pa nemoj da... Vidi! Baci mi torbu onu moju sportsku bar! Da spakujem stvari! Ne razumeš što se ljutiš uopšte.